Nama je preporuka Vlade Republike Srbije dobrodošla da određene aktivnosti koje smo već planirali ubrzamo i da efekte vidimo što pre. Ta inicijativa naravno je vezana i sa opštom krizom, jel tako, u Evropi, a naročito krizom energenata. Određene aktivnosti su vezane i za našu industrijsku aktivnost, neka usporavanja koje se vide u četvrtom kvartalu, tako da će se efekat uštede energije, naročito električne energije u našoj kompaniji, videti u narednom kvartalu. Osim preporuke Vlade Republike Srbije, mislim da je ta inicijativa dobra i sa stanovišta opšte svesti svih naših zaposlenih, ali i svih ljudi u Srbiji uopšte, jer nije potrebno da vlada da preporuku za uštedu, potrebno je da svako na ličnom primjeru i u svom domaćinstvu i u svom okruženju poradi na tome, jer energije je naravno sve manje, sve je skuplja, a samim tim ćemo i smanjiti uticaj na životnu sredinu. Mi u praktično kriznom režimu smo već prethodne 3 godine i zaista nije lako ni praviti dugoročne planove. Kratkoročni planovi pokazuju da je situacija još uvek, da kažem, podnošljiva. Ima uticaja ozbiljnih na nas kao najvećeg poslodavca, samim tim i na sve one kompanije koje nas prate u okruženju, a i na kompanije iz lokalne samouprave. Nadamo se da će ova kriza da se završi što pre, a samim tim i kompletan uticaj i naravno na primanja i na sve ostalo što brine naše građane. Mislim da Socijalno-ekonomski savjet grada Pirota dobro funkcioniše. Mi smo par puta i dobili pohvale od Republičkog saveta, jel tako? Komunikacija je dvosmerna, sve one predloge koje mi šaljemo njima, oni se ili prihvataju ili ulaze u obradu, odnosno razmatra se u njima. Takođe sve ono što dolazi iz centrale sprovodimo ovde lokalno. Ta komunikacija postoji, saradnja, i naravno se će biti intenzivirana u narednom periodu.